Još jednom apelujem na sve da nema nikakvog opuštanja, jer svako opuštanje može preskupo da nas košta. Znači, opuštanje je jednako povećanju broja inficiranih, povećanju broja onih koji će doći u ambulante, onih koji će ostati u bolnici, a onda to znači oni koji idu na respirator i sve drugo. Prema tome, ako smo ovim pokazali da mi možemo da budemo odgovorni i da dođemo do ovih rezultata, nema razloga da ne nastavimo tako. A imamo svi primere šta se dešava kada se ne nastavi tako. Još molim sve ljude. Ljudi, nemojte da mislite da treba neko drugi da vam određuje vaša pravila ponašanja. Ako neko kaže da je nešto dozvoljeno, da odete negde, to ne znači da vi morate da odete tamo. Ako ste došli do nekog mesta gde želite, ali procenite da je tamo gužva, da nije bezbedno, okrenite se i vratite se. Ne znači da vas neko tera i da morate da uđete i da izlažete sebe i druge riziku. Znači, dovoljno je vremena prošlo da smo stekli jedno određeno iskustvo, bar vezano za to kako se virus prenosi i kako možemo da sprečimo ovo prenošenje virusa. To je izuzetno bitno i molio bi vas, medije, da apelujete na sve građane da zadržimo ove rezultate, da zadržimo ono ponašanje koje je bilo par nedelja, da ne dođe do opuštanja, jer stvarno nam ne treba da nam opet sistem ulazi i niko drugi nam neće biti kriv nego sam. Jer kao što ste videli, ovo sve direktno zavisi od nas i od naše ponašanje. I tako će nam biti kako se budemo ponašali.